Vidi se ljudi, dobrodošli u Minecraftu još jednu epizodu. Sada ću vam pokazati nešto novo. Ovo su besplatno ili ne besplatno. A pomerite. Tečan to, dobro, ne može. 30 ni nešto. Mogu. Evo, ne mogu. Ovo će mi sve morati biti ljenčanti. Joj. Smo nešto pokupili. Daj Bože samo da bude svileni dodir. I pokupi ovaj nobar. Pa snimat ćemo dugo ako mi ne piše ponovo critical warning, što me ponovo nervira. Do 10. put sam ovaj video snimao. Koja bi ovo nobara bacila ovo sve. Molim vas ljudi, glasajte da dobijem svileni dodir 1. Ko Boga vas molim, obožavam svileni dodir 1. Niste glasali. Pa sada ponovo glasajte, molim vas. Bacit ću više videa. Hvala vam puno. Hvala. I sada ću ovo staviti sve u čest. Silk touch vam je svileni dodir. Odmah da se u čest ovo. Moram da zamenim moram. Ne treba. Čisto. Patat. Ovo će nam trebati, ovo će nam trebati. Sve nam ovo treba. Sve, bukvalno sve. A ovo ćemo ići u rad da craftujemo. I tako.